Saša, nekako su u posljednjih nekoliko utakmica, ne mogu da kažem kola krenula nizbrdo, ali se nešto događa. Šta je to? Pa, mislim, to nije glavni problem. Što se tiče igrača, oni su odsutni pa su odsutni, ali to oni su opravdano odsutni. Evo, mi smo juče igrali sa 4 bonusa. Znači, krenuli smo 12 igrača, od toga 2 su bila povređena. Mene to toliko ne brine. Brine me to što mi nemamo predsjednika kluba. Znači, mi imamo takvih problema. Mislim, o tome ne treba se čuti. Nismo izabrali predsjednika. Igrači igraju za neke hranarine. Mi bukvalno nismo od jula uzeli ništa. Znači, opet velika zahvalnost, prvo mogu da kažem, igračima koji uopšte dolaze na trening. Ipak ih treba motivisati. Jeste ovo amaterizam, sve to stoji. Ali ipak, kažem, sve pohvale za moji igrače. Znači, izdržavaju momci. Ali šta se radi, šta je tu, opet opština nam je obećala neki rebalans. Mislim, opština ruku na srce dosta i daje, daje na 3 zonaša po 2 miliona, ja mislim da je to sasvim dovoljna pomoć, ali za neko normalno funkcionisanje treba 2,5 do 3 miliona. Ja sam juče imao prepisku sa Sašom Popovićem. Dobro. Čovek je u Beogradu, bori se da nešto radi, da zaradi, jer tamo na carini gde je radio, ne radi. I ne bih ja da lociram problem na predsjedniku, ja bih da lociram problem na upravnom odboru, na neangažovanju ljudi. Imate li vi neku osim tog Saša Popovića? Pa znate šta, Saša Popović iste ko mu je mandat. Znači, Saša Popović više nije sa nama. Saša Popović je sa nama na telefonskoj liniji, jer Saša Popović radi u Beogradu. Znači, osim sad što sam ja tu i znači, Zoran Cvetković da nije tu, ja mislim da bi sve stalo. Dobro, ali ako istekao mandat, onda se, ajde da ne filozofiramo, onda se organizuje skupština i izabere novu predsjednik. Gde su ovi koji se kunu u jedinstvo, tu neki i novinari i neki tu članovi uprave koji se slikaju i busaju jedinstvo iz Nove Male, a gde su sada? Pa znate šta, i oni dolaze ljudi s vremena na vreme, znači muka, ali mogu da kažem da je tu najviše Zoran Cvetković. Da, on je, znači on je ekonom. Ama dobro, on je tu s tobom. Međutim, gde je rukovodstvo kluba? Koliko članova uprave ima klub? Ne, iskreno vam kažem, ne znam, možda ima. Ti znaš neke od članova uprave, osim Saše Popovića i ovog novinara gore što sedi na ovom? Saša Popović je, kažem, otišao, radi u Beogradu. Najbrže. Znači, njemu je Njemu hvala za sve. Da nije on bio, vi ne bi postojao. Mi smo pokušali nešto s predsednikom, ali neće bukvalno, što kažemo, da se uhvati. Niko neće da se prihvati. Ja kažem, ovo sve sad što pričam, nema veze s rezultatima. Rezultati idu normalno u odnosu kakvi su okolnosti. Kažem, juče imali smo 4 bonusa. Znači, 3 bonusa 2002. golman 2004. godine. Znači, 2 povređena igrača. Milan Ivanović je ušao igrom slučaja na štopera, dečko isto povređen na beka, je povređen 4 meseca, ima problema s preponom. I kažem, ja ne mogu da zamerim igrači, jer igrači drže ovo. Sve je to jasno. Sve je to jasno, ali kažem, nije sad to, sada je možda, ima rezultati. Ne, rezultati su odlični, mi smo 6. u odnosu na okolnosti kakve smo. Dobro, ali vi ste to uradili onda kada ste uradili, od tada na ovamo. Izgleda da kad je i Saša istekao mandat, ne bih ja da vezujem samo za predsjednika, ponovo kažem. Futbaleri su videli momci šta je u klubu, kakve situacije, pritisnuti su i poslom i školom i svim. Opasno ako izgube poverenje u klub, a imaju dobrog trenera. Pa dobro što ja kažem, ja sam i njima... Ti ne može igraš, da daješ golove, da braniš, da tražiš pare, da... Pa gledajte, baš mi smo i primali golove baš tom neiskustvu. Ti kad imaš 4 igrača ispod 18 godina, znači ti moraš da istrpiš igrača. Znači, mi nemamo iskusni igrače, nemamo mi para da plaćamo iskusni igrače. Evo imate svi ovi klubovi što su ovde u okrugu, oni imaju, mislim, redovan budžet. Tanasko Rajić, evo vidite, organizovan klub, redovna primanja. Balkanski, kad sam se čuo... Dobro, oni nisu krivi, krivo je tvoje rukovodstvo. Ne, nisu krivi, ali kažem... nisu krivi što su dobro organizovani. Tako je. Ne, sad pričamo o organizaciji. Ne, razumem ja tebe sve. Svaka čast, ne kažem sad oni su krivi, ne kažem da mi je i opština. Opština daje dovoljan budžet. 2 miliona je sasvim dovoljna pomoć, 1.900.000 koliko, da bi klub funkcionisao, ja kažem, nekih treba 2,5 do 3 miliona da bi to bilo onako domaćinski. Kažem, opet balkanski, pričam s Nešom, kaže, od 1. do 5. su im te hranarine.
opet Babušnica. Oni su gradski klub. Tako je. Tako je. Ali... Interesovanje i grada za njih je veće nego... Tako, ali sve te ekipe su ispod nas. Znači, mi bukvalno... Bravo, kažem, mi bi futbolski bili još bolji. Tako je, tako je. Ja ne kažem sad da ovo utiče na, na naše rezultate. Ne kažem sad da bi mi bili, nego jednostavno kažem, i te kranarine, igrači se ne bune dosta. Ja sam stvarno... Ma šta su primili? Koliko? 4-5 ili su primili? Šta? Hranarine. Pa hranarina je u proseku između, zavisi kad, kako pobedi. Trening je 250 dinara, znači mesečno, mislim da je to na mesečnom nivou oko 130 do 150 hiljada. Znači na godišnjem nivou je negde oko 1,5-1,700 hiljada, sudije su negde oko 500 hiljada, sad gde je tu autobus, gde je tu da se naprave sendviči. Mlađe kategorije su isto tu. Da. Kažem opet, juče su mlađe kategorije igrali od, bukvalno od 9. Zoran je bio sa njima, posle je pravio sendviče, pa je posle čistio ekonomat, pa je posle išao s nama na utakmicu. Bukvalno to je posao koji on radi 24 sata. Gde su ovi što se busaju grudi, jedinstvo iz ove male, najstariji sportski kolektiv? Pa znate šta, prijatelji kluba su uvek tu oko kluba, ali oni jednostavno ne, ili nemaju vremena. Ja kažem, isto evo ja vama kažem. Svi vole jedinstvo, vole, a ja sam tu svaki dan, Zoran Cvetković je tu svaki dan, šta, vole ja ga vola. Ne volim. Mislim, poštujem, kažem, opet kažem, ja sam ponosan, preponosan što sam tu i čast mi je što treniram FK jedinstvo i čast mi je što treniram te igrače, te momke, stvarno mi je privilegija. Kažem, u svakom rangu takmičenja ti moraš, ako si tu, da daš neku energiju. Ne možeš prosto, ili tako radiš, je. Ili ne radiš. To ti je suština. Saša, budite uporni. Normalno, još mi ne, malo je ostalo mi, do kraja prvog dela. Mi ne odustajemo, ja kažem, rezultati. A i nisi imao Željka. Željko nije mogao da igra, što je veliki problem povređen. Bez obzira, evo sad nam se vraća Željko, Kostić, kapitan nam se vraća, vraća se Luka, vraća se Jovan Đorđević, znači vraćaju se 4-5 igrača. Ja kažem rezultatski... Ma da bar kući dobijate. Pa nema, u futbalu nema matematika, ja kažem, ovde je čista ljubav. Ma da ostanete u, tu negde na sigurno. Pa dobro, ja kažem, u zavisnosti od okolnosti, kako nam okolnosti dozvoljavaju, mi ćemo tako da se ponašamo. Ja sam rekao igračima, strpite se, znači daj da odradimo, dajte da ne bacimo u vodu ovo što tako smo radili, bešće neki rebalans, ja se nadam, ljudi su obećali. Evo sad skupština. Tako je, ja se nadam da će ljudi, ja kažem, ne kažem sad, ljudi daju, mi ulažemo u sport, koliko, 72 miliona, to nije mala para, ne znam koji grad daje toliko para za sport. Tako. A rezultate, i sami vi novinari gledajte, mislim, ja ne mogu da izlačim sad statistiku, da. Radnički, Balkanski, Tanasko, Rajić, ali vidim, kažem, da Balkanski i Tanasko, Rajić lepo funkcionišu, ja, mi meni je drago. Lužnica. Tako je, Lužnica, da. Opet, ali evo, kažem, Tanasko, Rajić je prvi, a sve ostale ekipe su ispod nas, sad možda, kažem ti, boljom organizacijom i boljim nekim... Saša, izdržite, ništa dobro ne mogu ti kaži. Nema šta se izdržava, tu je, kažem, sve energija, ja sam tu zato što ja hoću da budem tu, ne zato što, ja ne izdržavam. U onog trenutka, ako, kao što vi kažete, izdržavam, ja neću da budem tu. Znači, još imam energiju, još volim da radim, još dolazim s energijom. U onog trenutka, kad ta energija, ja neću da budem tu. Saša, ništa. Boris. Hvala puno.